Mera svakog društva je pravna sigurnost njenih građana. Ustav i zakoni postoje kako bi između ostalog osigurali da svi budemo jednaki. O reformama pravosuđa slušamo već godinama, smenjuju se vlasti koje dopunjuju, menjaju, donose nove zakone. Ali koliko smo odmakli od stare izreke, kadija te tuži, kadija ti sudi. Jedni kažu da nam ne valjaju zakoni, drugi da su dobri, ali da se ne primenjuju. Da li zakoni važe jednako za sve ili za neke malo manje? Da li je pravda zaista spora, ali dostižna za sve građane? Koliko vas je odustalo od sudskog procesa jer niste imali novca, živaca ili vere da ćete na sudu uspeti da ostvarite svoja prava? Da li smete da se pobunite protiv kršenja zakona u preduzeću u kome radite, verujući da će vas sud zaštititi? Da li kada vama duguje država, istom brzinom naplatite dug kao što država naplati od vas kada joj dugujete? Postoje li u vašem okruženju osobe za koje se smatra da im niko ništa ne može, da su iznad zakona? Da li je naše pravosuđe efikasno, nepristrasno i nezavisno? Pravna sigurnost podrazumeva da oni koji sprovode zakone i politiku moraju uvek da rade strogo u granicama zakona i ustava. Vladavina prava ograničava samovolju vlasti, ne samo izvršne, već i zakonodavne, a time i sudske. Pravna država je servis građana, budući da je finansiramo plaćanjem poreza. Svako ima pravo na nezavisno i nepristrasno suđenje, pravično i u razumnom roku. Svi imaju pravo na jednaku zakonsku zaštitu, bez diskriminacije. Svako se smatra nevinim za krivično delo, dok se njegova krivica ne utvrdi. Svi građani imaju pravo na žalbu ili drugo pravno sredstvo protiv odluke donete o njihovim pravima i obavezama. Zaštitnik građana nema ovlašćenje da kontroliše rad sudova, niti da postupa po pritužbama građana koje su podnete pre upotrebe svih pravnih sredstava. Veliki broj građana zbog materijalne situacije nije u mogućnosti da angažuje advokata za pružanje pravne pomoći. A da bi ostvarili svoja prava, građani moraju da znaju kom organu treba da se obrate, kakva je procedura i koji su rokovi. Zbog toga Zaštitnik građana insistira na usvajanju zakona o pružanju besplatne pravne pomoći. Ukoliko vam neko načini kakvo zlo, otme nešto od vas, uzme, prevari vas u društvu pravne sigurnosti, građani očekuju da će država zaštititi ih, da će reagovati aparatom koji ima, država ima monopol na silu. Jednom rečju, dakle, pravna sigurnost je upravo, opet kažem, to da ukoliko se ponašate u skladu sa pravom, vidite realno predvidive ishode jednako i ukoliko se ne ponašate u skladu sa pravom, prosto možete znati da će u relativno predvidivom roku na predvidiv način postati reakcija države. Tri stuba demokratije. Mislim, šta je parlament, šta je izvršna, šta je sudska vlast i šta je zakonodavna vlast u ovoj zemlji? Slušala sam skoro jednu vrlo visoku sudijenicu koja je rekla, pa to nek reši država. Pa drago gospođo, vi ste država. Vi ste država. Osnovni mehanizam je poznata podela vlasti na izvršnu, zakonodavnu i sudsku, gde prema tom modelu, najkraće rečeno, svaka od tih vlasti zadržava polje svog suverenog delovanja. Nijedna ne sme da se meša u to polje suverenog delovanja druge i međusobno jedna drugu kontrolišu kako nijedna ne bi previše iskočila. Vrlo je važno da se razlikuje pravna država od vladavine prava. Pravna država je bila nacistička Nemačka. Ona je imala zakon o ubijanju Jevreja, oni su ubijeni po zakonu. Vladavina prava je nešto sasvim drugo i to je situacija u kojoj je pravo iznad svega drugog, što je izuzetno važno za naše društvo u kome je sve iznad i preče od prava, od ličnih i porodičnih veza do raznih vrsta društvenih zavisnosti. Da li se osjećam pravno siguran, rekao bih ne, jer bi onda to značilo, da kažem da, značilo bi da verujem da postoji zapravo podela vlasti i nezavisne institucije, što nažalost ne mislim da je slučaj u Srbiji u ovom trenutku. Mislim da za to moramo da se izborimo i za to moramo da se izborimo na taj način tako što određene slučajeve koji su u svojoj pojavnosti ili najekstremniji, ili nam je možda i najviše stalo do njih, izguramo do kraja. Pravna sigurnost ili sigurnost bilo kakva? Nema, ne postoji. Pravna nesigurnost je zapravo već odmah nasilje. I mi često govorimo recimo o turskom vremenu pa kažemo aha, tad je bilo, kad je te tuži, kad je te sudi. Ali zapravo to je naš kontinuitet. Mi nemamo
poverenje u sudstvo. Mi nemamo poverenje u institucije. I čim građani nemaju to poverenje, vi ste u prostoru političkog nasilja. Ja hoću da živim u pristojnom društvu. Ja hoću da živim u društvu u kome znam da su stvari na svome mestu, da se sve što se zove nekako to i predstavlja. Ništa nije šarena laža, ništa nije Potemkinovo selo. Ja to zovem institucijom, a nema institucija. Ja to zovem tužilaštvo, ono ne postoji. Ja to zovem sud, a ono čeka da mu se kaže kako da presudi. Ne, ja hoću da znam da živi, da moja deca makar će živjeti u zemlji u kojoj sve to postoji. Mislim da postoji velika prevlast politike svakodnevne u onom partijskom najrudimentalnijem smislu nad pravom. I mislim da je to zapravo ono za što se moramo boriti u sledećim godinama, je da postoji ta institucionalna sigurnost, pravna sigurnost, koja onda zapravo i kaže ono što svi valjda mislimo, da smo svi jednaki. Jer u ovom trenutku nismo. Kada govorimo o pravnoj sigurnosti, ovde rešenje nije samo kod građana i onih koji ukazuju na određene probleme. Mnogo veća mogućnost za uticaj na sam sistem je iznutra, znači da sudije, tužioci shvate koje su njihove dužnosti, da sva ta tela, postoje dva tela koje se bave nezavisnošću i sudija i tužilaštva, da ona u punoj meri preuzmu sve svoje ingerencije kao treće grane vlasti i kao nekoga ko bi u stvari svim građanima trebalo da garantuje pravnu sigurnost. Pravosuđe u kome živimo, po mom dubokom uverenju, vuče jednu hipoteku višedecenijsku. Ono zapravo nikada suštinski nije prekinulo tu jednu vrstu vertikale koju makar ja jasno vidim sa pravosuđem postrevolucionarnim posle Drugog svetskog rata. I ono i dan danas jake korene u tome ima. Značajan broj ljudi koji je danas na pravosudnim funkcijama učio se od ljudi koji su se takođe učili i školovali u jednom potpuno drugačijem pogledu. Pa i sam sam na pravnom fakultetu učio o jedinstvu vlasti, potpuno suprotno ideji od onoj koji mi danas težimo. U vreme kad smo mi učili na pravnom fakultetu, ideja podele vlasti je bila ideja koja je sa tako podsmehom profesora bila predstavljena. To je nešto što, uveren sam, zahteva zaista jedan radikalni okret i priznanje da jako dugo idemo stramputicom ukoliko idemo tamo gde kažemo da idemo. I da je to prosto nešto kao i u svim drugim profesijama, zašto ćute novinari, zašto ćute sudije. Da ćute zato što je strah toliki i ne samo pravna nesigurnost, nego nesigurnost svake vrste. Ja se dan danas čudim kako dve nezavisne institucije u ovoj državi opstaju. To su Zaštitnik građana i Poverenik za informacije, odnosno zaštitu podataka o ličnosti. U više navrata, dakle, Poverenik je podnosio prekršajne, čak i krivične prijave povodom, dakle, zloupotrebe podataka iz raznih baza koje kontroliše državni organi, ali te akcije najčešće nisu praćene adekvatnim akcijama pravosuđa. I po pravilu se, dakle, to završava ili u prekršajnoj sferi zastaralošću, dakle, dovoljno dugo se rasteže da nastupi apsolutna zastaralost, pa da funkcionar koji jeste povredio prava građanina ostane nekažnjen, ili u krivičnoj sferi, dakle, postupkom koji traje. Što je takođe jedna od omiljenih formulacija, pa to traje godinama, ne donese nikakav efekt. Ako sebe dovedete u poziciju da vršite neku javnu funkciju, onda sebi morate postaviti zadatak da je jedini limit zakon, ustav i pravo. Sve drugo vodi u rizik proizvoljnosti i po pravilu gubitak te nezavisnosti. Da bi prosto nezavisne institucije, kao što je sudstvo, na primjer, počelo da radi i proradilo, mislim da je potrebna drugačija politika, a politika koja ne želi da kontroliše sve, nego koja neke stvari prepušta da se dese radi dobrobiti društva. Mislim da ako nemamo podelu vlasti, nemamo ni jedno zdravo ili društvo koje ide napred. To jeste nekakva simulacija demokratije, ali ne zaboravimo da demokratija podrazumeva odgovornost pojedinaca i da nju nosimo svi zajedno. Ne možete biti nezavistan sudija ukoliko ste neslobodan i zavistan čovjek. Često studentima i mlađim kolegama umem da kažem da ukoliko, primjera radi, želite velika bogatstva, ukoliko želite brze ili da tako kažemo prekoredna napredovanja, stvari koje vam očigledno ne pripadaju, na pravom ste putu da postanete neslobodan čovek. Sve su to određene udice
kojima vas u određenom trenutku neko vrlo lako može učiniti neslobodnim. Daće vam bogatstvo koje sanjate ili pak učinit će da prebrzo napredujete, stavit će vas blizu sebe kada je vlast. Ukoliko ste toga željni, postajete jako podesna žrtva za neslobodu. I mi se stalno vrtimo u tom krugu nestabilnosti koja proizlazi za početak iz nepoštovanja zakona i nepostojanja institucija. Zbog toga je borba za institucije i borba za vladavinu prava zapravo borba za jednu društvenu stabilnost i za napredak zemlje. Sve brojne su pritužbe na rad takozvanih mladih pravosudnih profesija, notara, a pogotovo izvršitelja čiji rad je sve češće predmet nezadovoljstva građana i javnosti. Nadzor nad radom ovih profesija vrše njihove strukovne komore i Ministarstvo pravde. Kroz postupak kontrole Zaštitnik građana nastoji da unapredi postupanje Ministarstva pravde u vršenju nadzora nad radom nosilaca ovih pravosudnih funkcija. Zahvaljujući ovlašćenju Zaštitnika građana da inicira izmene pozitivnih propisa, naravno onda kada je to u interesu za zaštitu prava građana, smanjene su naknade za rad ovih pravosudnih profesija, a i stvoreni uslovi za strožiji nadzor nad njihovim radom. Trenutno sam nezaposlen, pa veći deo dana provodim u kući. Zaprepastilo me kada su mi se na vratima pojavili sudski izvršitelji da mi popisuju imovinu zbog neplaćene kazne za parkiranje iz 2014. godine. Za kaznu nisam ni znao, nikad mi nije stiglo rešenje. Izvršitelji su mi rekli da nikog nije bilo kod kuće kada su pokušali da mi dostave rešenje i obaveštenje da će se dug prinudno naplatiti. Sve kažu okačeno na oglasnoj tabli u sudu, što se po zakonu računa kao zvanično dostavljanje. Mislio sam da me zafrkavaju, ko još obilazi sudove i čita obaveštenja na oglasnim tablama. Išao sam posle toga i u sud i kod advokata. Rekli su mi da je istekao rok za prigovor koji se računa od dana kačenja na oglasnu tablu. Tako da sad moram da platim i kaznu i zateznu kamatu kao i troškove rada izvršitelja. Žalio sam se Zaštitniku građana, ali mi je i on rekao da je zakon takav i da ne može da mi pomogne. Zaštitnik građana podneo je Narodnoj skupštini amandman na predlog zakona o izvršenju i obezbeđenju. Predložio je da javni izvršitelj bude obavezan da od nadležnog organa pribavi adresu dužnika po službenoj dužnosti, kada se prilikom dostave utvrdi da ne odgovara adresi iz evidencije. Amandman nije prihvaćen. Ako ste nekada u nemoći da pravdu ostvarite pred sudom zbog naziva institucije Zaštitnik građana pomislili konačno pomoć, dužni smo da vas obavestimo da su sudovi i javna tužilaštva izuzeti iz kontrolnih ovlašćenja Zaštitnika građana. I pored toga, povreda prava na suđenje u razumnom roku i povreda prava na pravično suđenje i nakon 9 godina od početka rada institucije Zaštitnika građana su najčešći razlozi obraćanja građana ovoj instituciji. To shvatamo kao izraz poverenja u naš rad ili možda nepostojanja poverenja, odnosno nedostupnosti organa koji su obavezni da kontrolišu rad sudija i tužilaca. Zbog toga Zaštitnik građana u ovakvim situacijama pomaže građanima na taj način što ih potpuno i blagovremeno informiše o načinima i pravnim sredstvima koja mogu da koriste u pokušaju zaštite svojih prava ukoliko smatraju da su ona povređena. Moj problem počeo kada sam bila dete. Roditelji su imali kuću na placu koji se graničio s bolnicom, ali nismo živeli u toj kući. Nekome iz tadašnje vlasti palo je na pamet da bi tu umesto kuće bilo lepo da bude šetalište za bolesnike i još jedno bolničko krilo. To jeste lepo, ali tu je privatna kuća, legalno vlasništvo u katastru na ime moje majke, sve kako treba. Roditelje niko ništa nije obavestio, samo su komšije ocu javile da je u danu srušena kuća i iskopan ceo plac. Ma to je bila provalija, kao da tu nikad nije bilo kuće. Upravni odbor bolnice obećao je da će nadoknaditi štetu. Odluka je doneta, ali šteta godinama nije nadoknađena. Roditelji su tužili bolnicu i Ministarstvo zdravlja kao njenog osnivača. Tužili su i direktora bolnice, ali on tada bio i ministar zdravlja, pa se sudski proces odugovlačio 18 godina. Uprkos tome, roditelji su od različitih sudskih veća dobili 17 sudskih presuda u njihovu korist. Po sudu se govorilo, ovde nema šta da se sudi, srušena je privatna kuća.
ali onda se opet vrati suđenje na početak. I tako skoro dve decenije. Tada nije postojao zaštitnik građana. Tražili smo pomoć Narodne kancelarije, ali ništa se nije desilo. 18 godina su moji roditelji čekali jer su i pravo i pravda bili na njihovoj strani. Ali onda stigne ta pravda, dođe neki sudski veštak i da procenu vrednosti srušenih kvadrata, kao da je tu bila gola ledina, a ne privatna kuća na dobrom placu. Sud je odlučio da bolnica isplati onoliko koliko je kuća koštala kada su je roditelji kupili pre 20 godina. Pa to je bio apsurd. A šta je sa 18 godina čekanja, ulaganjem u kuću, izgubljenom dobiti, zakonskim kamatama, životom cele porodice? Pa ništa se to nije nadoknadilo. Moji roditelji su umeđu vremenu ostarili. Nemaju snage da ceo život isteraju pravdu. Stigla im je ta nesrazmerna novčana nadoknada i prihvatili su da je tu kraj. Ali posle nekoliko meseci moje majci je stiglo da treba da plati oko 800.000 dinara sudskih troškova. Pitala se kako to kada je ona oštećena u sudskom procesu. Pa moguće je, jer su to sudski troškovi za Ministarstvo zdravlja, koje po presudi nije krivac, nego je to bolnica. A majka je morala pre 18 godina da tuži i bolnicu i osnivača. I šta će žena plati? Znam da ombudsman nije zamena za sud, ali verujem da bi sada nekome mogao da pomogne u ovako apsurdnoj situaciji kad ti država sruši privatnu imovinu. I još nešto. Ovo nije jedini primjer gde sudski postupci u Srbiji traju decenijama. Ljudi se teše. Ako mi ne dobijemo naše, dobit će naša deca. A onda na kraju ispadne da nisu dobili ni unuci. Pravna sigurnost podrazumeva efikasnu pravnu zaštitu, brzo rešavanje sporova i doslednu primjenu zakonodavstva usaglašenog sa evropskim standardima. Za uspešno poslovanje i investiranje ključna je pravna predvidljivost, ujednačena sudska praksa. Svrha sudova nije da sprovode političke odluke, već da nas zaštite od pravnog i fizičkog nasilja. Sud je granica između jakih i slabih, nekada između nepravedne vlasti i onih koji su pod njom. Zato je nezavisnost sudstva toliko važna. Pred Ustavom i zakonima smo svi jednaki. Imamo pravo na pravnu sigurnost. A ona postoji samo kada je nedvosmisleno jasno šta su ovlašćenja države, šta je dozvoljeno, a šta protivzakonito. Svako od nas ličnim delovanjem, borbom za poštovanje prava utiče na celu zajednicu. Što je više nas koji insistiramo na pravnoj sigurnosti, to će nam država biti uređenija, a lične slobode veće.